Zdravo. Poštovanje pre svega. Poštovanje. Ja sam Miljenko. Nikola. Drago. Uglavnom, video si naš znak, poslušan si kao ćaci. Da. I to ti je privuklo pažnju. Sigurno. Jeste i to nam je i cilj. Da. I da li se slažeš s tim ili se ne slažeš? Pa gledajte ovako, ja pre svega ne podržavam ništa, ni studente, ni radničku klasu, ni Srpsku naprednu stranku, nego ja se više baziram u mom svetlu, ali želim da vam predstavim neku bolju priču. Hvala sam ja. I onda želim da vam predstavim ono što treba da se dobi. Slušam. I onda želim da budem više nego vi, ali ja sam više u tematici pravde. Znači, ja više podržavam patriotizam, nacionalizam i te neke stvari, ali ako vi imate nešto umeti, to je... Važi. Zašto smo mi napisali poslušnici kao ćaci? Jer smatramo da mnogi ljudi slepo poštuju autoritet. Sad nije bitno da li je to SNS, mislim, naravno, svesni smo da nas SNS režim, da kažem, i laže i da rade razne nepravedne stvari. Tako da, ali mnogi drugi režimi takođe sve to rade, možda neki u manjoj meri, ajde da kažem, ali svakako mi hoćemo skrenuti pažnju da je priča malo ide i dublje od toga, a to je da inače autoritet kao takav ne postoji. Mi postoji, ne pričamo u smislu, u kontekstu trenera, učitelja, tako nešto. Zato što postoji jedna stvar. Kao prva stvar i osnovna stvar je da kod nas u Beogradu, gradu Beogradu, postoje mnogi ljudi. I ti ljudi podržavaju sve stvari. Počev od napredne stranke, počevši od politike, počevši od skupštine i takve stvari. Ali ja želim da vam kažem jedno. Moja jedina stvar kojom se ja držim mojim ideologijom je da ne zaboravim ko su moji preci. Dobro. Kao što i vi. Ne želite da zaboravite ko su vaši preci, koga držite u ruci, koga imate ovde, onde. Ali najvažnije je od svega da čovek u današnjem vremenu zaboravlja ko su mu preci. Vi ako pogledate Srpsku naprednu stranku, Aleksandar Vučić zaboravlja ko su mu koreni, evo vam čist primer, Boris Tadić. On dok je vladao... Samo pre nego što, samo te prekinu da te pitam nešto, jel se slažeš da nije nužno sve što su naši preci radili nužno ispravno? Jeste ispravno. Baš sve što su radili? Da. Oni su se borili za našu zemlju, kao prvo. Kao drugo... Ali to ne znači da je sve što... Čak i ako je to bilo dobro što su radili, jel baš misliš da je sve što su radili pozitivno? Sve što su oni uradili za našu zemlju. Znači, za našu zemlju. I Gavrilo Princip koji je pucao na Franju Ferdinanda i sve to. Sve to stoji. Ja podržavam mlade ljude koji znaju da se bore za svoje ja. Slažem se. Ali ako gledate sa druge tačke gledišta, mladi ljudi propadaju. To znači da, ako se boriš za svoje pravo, ti moraš da izgledaš svoje pravo. Ako se ne boriš za svoje pravo, onda nemaš nikakvog... A da li treba da se borimo samo za svoja prava? Ili treba da se borimo inače za pravdu? Ne za svoja prava. Za svačija prava? Treba da se borimo za svačija prava? Ako se borimo za svačija prava, onda mi moramo da saznamo ko su naši preci. Mi ako imamo svoje pretke koji su dogurali daleko, znači probijene Solunske fronta, znači... Da, ali to, jel se slažeš da to što su naši preci uradili, ne utiče u smislu na naše odluke danas? Naprimjer, ti možeš da učiniš nešto što je u redu, možeš da pomogneš čoveku, jel tako? I možeš da izabereš, na primjer, da udariš čoveka iz čista mira. Ako iz čista mira udariš čoveka, bez obzira šta su tvoji preci... Onda činiš taj... Jel tako? Znači, bez obzira šta su naši preci uradili, bitno je da gledamo mi sada šta mi radimo. Da se slažeš s tim. I da li se slažeš s time da je većina ljudi slepo poslušna kad je vlast u pitanju?
Evo ovako, evo sledeće pitanje. Da li misliš da loši zakoni treba da se poštuju? Pa loš, Da li misliš da loši zakoni treba da se poštuju? loš zakon. Ti ako imaš loš zakon, ti moraš da ga pretvoriš da on bude sjajan. Jasno. To Mislim, znači na da... državnom nivou. Da. I onda ti to podržavaš da imaš jak zakon. Čim nemaš jak zakon, onda je loš zakon u upravi. A šta ako imaš jak zakon u smislu baš se dosta poštuje, a loši? Kao na primjer Hitler, kao što, ili na primjer u Americi kad je bio, baš se poštovao zakon da su crnci robovi, to se baš poštovalo, to je jak je bio zakon. Za to nemam odgovor, ali ti mogu reći naš zakon. Naš zakon koji mi moramo da poštujemo je naš zakon od Stefana Dušana. Mi moramo taj zakon da poštujemo. Ako će danas da poštuje taj zakon, jel za otkidanje ruke prijatnog doviđenja, za kidnapovanje i ostalih stvari treba odseći nogu i takve neke stvari. Ali ja ti predlažem da ti budeš uporan i zdrav. Znači da moraš da imaš neki zakon kod sebe da ti možeš da radiš. Ja radim, ti radiš, neko drugi radi, ali to ne postoji kod nas zato što je naša zemlja uništena. Naš sistem vrednosti ne postoji više. Mi smo ga bukvalno izbrisali iz toga. Ali ja pokušam da vidim, da nađem gdje se moji tvoji sistemi vrednosti, gdje se oni slažu. Ti imaš nešto svoje, ja imam nešto svoje. Razumem. Ti imaš svoje i držiš se toga. Dobro, ali ja ne želim samo slepo da se držim svog, jer, na primjer, ako mi ti ukažeš na nešto što ne, da kažem, nije logično ili nije tačno, onda ću ja da promenim svoje mišljenje. Da. Ali, na primjer, što se tiče, u svakom slučaju, to sam teo da pitam, da ponovim pitanje, da li misliš da je u redu da kršimo, jer razumiješ što ti hoćeš da kažeš? Ne moramo da kršimo naš zakon, mi imamo svoj zakon. Ne, mislim ovaj državni što ga policija sprovodi, da li je u redu taj zakon da krši? Jeste, u redu je taj zakon, ali ti ne smiješ dozvoliš da ga prekršiš. Ako ti prekršiš taj zakon, onda stoji nešto drugo. A da li, to ću pitam, da li je u redu da prekršimo taj zakon ako je on nepravi? Ne. Ne, ni po koju cenu? Ni po koju cenu, zato što mi smo ljudi. Dobro. I treba da se držimo svojih načela. I čim se mi držimo svojih načela, onda je nama puno bolje i razumljivije. Mislim da se nismo razumeli. Jel ti kažeš, mi treba da se držimo svojih načela, bez obzira šta državni zakon kaže? Državni zakon ne postoji. Zato što državni zakon nam je propust. U smislu, hoćeš da kažeš kao nebitan, manje više. Bukvalno. Dobro. Ništa, napuštam te. U svakom slučaju, hvala. Svako je dobro. Takođe, uživajte. Pozdrav.